hitnih pomoći, objekata, škola, obdaništa, pokrenuli pre godinu dana i nekako su svi to sa skepsom dočekali i govorili su da sam bio ministar ili prvi ministar za toalete ili WC, a ja sam se uz to osmehivao i govorio da sam posebno počastovan da se upravo time bavim. Ovde ste videli hitnu pomoć koja je imala 70 kvadrata, dakle 70 kvadrata u Milanovcu, danas ima gotovo 400 kvadrata, 390 kvadrata najmodernijeg prostora, čistog, urednog, sa od toaleta do tuš kabine, do toaleta za invalide posebnih i nedostaje još dve, tri sprave koje će sutra biti prebačen novac za možda još jedan defibrilator i EKG mašinu. Ljudi su veoma zadovoljni, dobit će još jedno vozilo jer ima više od 60 sela, ako se ne varam, u Gornjoj Milanovačkoj opštini. Dakle, i po prostranstvu je prilično komplikovana. Tako da su to stvari za koje mislim, videli ste i sve lekare ovde i medicinske sestre, su svi zadovoljni i srećni, ja zbog njih. I oni će, kao i svi ostali u javnom sektoru, imati značajno povećanje, kažem i do 10% u toku ove godine, što će biti značajno veća primanja nego ikada ranije. Onoliko koliko smo zaradili, onoliko koliko smo uspeli da uštedimo, onoliko koliko smo uspeli da disciplinovanim ponašanjem napravimo rezultat. Ja hoću se zahvalim Kancelariji za javna ulaganja. To jeste bila moja ideja, ali nikada ne bih mogao da je provedem u delo bez disciplinovanog i odgovornog ponašanja gospodina Blagojevića. Mi u ovom trenutku imamo što urađenih, pa do projekata u pripremi 297 objekata. 297 objekata širom Srbije. To su, dakle, ovaj objekat je vredeo gotovo 17 miliona, znači. Vidjet ćete drugi objekti ovde koje smo radili na potocima Backovac i Jakljevo, ako ja nisam pogrešio, predsedniče. Dakle, su vredeli mnogo više, jer smo želeli da zaustavimo vode, da zaustavimo probleme za Gornji Milanovac u budućnosti. Neću da govorim šta znači 30 km autoputa kroz Gornju Milanovačku opštinu, koji je izgrađen ovde od Ljiga do Čačka. Posebno će se to videti kada se bude završilo sve do Beograda, koliko će to doprinos biti razvoju i dolasku investitora u Gornji Milanovac, jer sam siguran da će neka od budućih investicija biti i u Gornji Milanovac, i to značajnih i velikih. Ovde imamo još jednu veliku stvar o kojoj treba da govorimo i da radimo, sem vrtiće koji ćemo da posetimo. Dakle, to je dvorac Obrenović, jer Takovo mora da bude turistička, kako bismo mi to rekli, Meka i Medina za nas, dakle, da ljudi dolaze iz svih krajeva Srbije, da se upoznaju sa srpskom istorijom i moramo mnogo novca da uložimo. Dejan je preterao, pa on odmah to 5 miliona ili koliko god daje, moramo da napravimo. To je centar Srbije, srce Srbije. Obrenovići su jedna od naše dve najznačajnije dinastije, po meni najznačajnija srpska dinastija, ali sam ja mali čovjek da bih to, o tome mogao da sudim. Ali imam pravo, razume se, na svoje stave, na svoje mišljenje. I mislim da je važno da ovaj kraj i time i turistički dodatno oporavimo, da i na takav način zaposlimo ljude, da ovde možemo i tercijarni sektor po tom pitanju da razvijamo. I mislim da su to velike stvari za Gornjomilanovački kraj, za ceo Moravički okrug i za celu našu Srbiju. I ovo su stvari koje ljudi mogu da vide. Završili smo i ambulantu u Boljkovcima, uskoro kreće, čini mi se da je nabavka u toku za ambulantu u Vraćevšnici i verujem da sve te projekte smo mi plaćali, dakle, imali dovoljno novca, ali smo imali dovoljno novca i zahvaljujući ljudima u Gornjem Milanovcu koji su verovali i u svoju vladu i u naše ideje i u disciplinu, koji nisu verovali u politiku lako ćemo, jednostavno ćemo, jer lako ćemo ima samo kod onih koji donesu loše rezultate. I kad pitate za izbore ko je kako lako, lako samo oni koji izgube mogu. Oni koji pobeđuju nikada ništa nije lako. I oni koji su uspešni nema lako ćemo. Mora da bude teško da biste mogli da napravite rezultate. Mislim da smo mi po tom pitanju mnogo toga ovde uspeli. I srećan sam što sam video ljude koji su zaposleni ovde. Svi do jednog su mi rekli da su veoma zadovoljni. Jer sa 70 kvadrata dobiti 400 kvadrata i to ovako uređenih. Ja vas molim da vi kada mi odemo, da uđete da pogledate, da vidite kako je to čisto, novo, miriše bukvalno uređeno. Prosto ljudi koji budu dolazili ovde, koji budu primani na hitan prijem, dakle, i osjećat će se drugačije. I
ako tu ima psihologija, Zlatibora sam čuo da uvek u tome ima i psihologije, osjećaće se lakše i osjećaće se neuporedivo bolje nego što su se osjećali do sada. Izvolite ako imate neko pitanje. Imamo. Kako komentarišete činjenicu da ste u poslednjih 12 dana na naslovnim stranicama kurirali u tekstovima predstavljeni u najnegativnijem svetlu, vi i niko drugi, pa čak i na dan kad vam se sin rodio? Imamo sada i kritike koje upućuje Đilas isto i u Kuriru, pa je li postoji tu neka povezanost i neki zajednički interes? Neka ljudi rade svoj posao. Svako radi po svojoj savesti. Ja radim po svojoj savesti. Za razliku od drugih koji su se uvek pozivali na nekoga drugog i na to da su im krivi mediji zbog izbornih neuspeha i zbog svega drugog, ja verujem i u svoj rad i u rad svih drugih. I verujem da ljudi to na kraju krajeva vide. I da to ljudi umeju da ocene i da procene bez obzira na to šta ko govorio, koliko vas napadali. I drugo, bolje je da napadaju samo mene, jer kad napadaju neke druge ljudi to teško podnose. Ja znam kako to ide. Zlatibora da napadnu jedan dan, kukao bi kao Damjanov Zelenko. Bolje je mene 120 dana nego njega jedan dan. A i mnoge druge. Svi su velike muškarčine, govorimo o muškarcima, kad o tome treba da pričaju, a verujte mi da suštinski to baš nije tako. Nekako sam se naučio na to, neka tuku i treba da tuku i da sam ja na mestu Dragana Đilasa, šta bih radio da izgubite izbore sa 48-6. Ili da izgubite izbore u gradu sa 46-10. A šta da radite? Ja razumem sve tajkune, sve one koji žele da mi slome kičmu i neka nastave taj posao da rade. A ja ću da se borim, pa da vidimo. I kada dođu za 3 godine novi parlamentarni izbori, vidjet ću da li ću biti ja, ali sam siguran da i onaj ko me bude nasledio ili me eventualno bude nasledio ili na predsjedničkim izborima za 5 godina da neće biti onako kako oni misle. Jer ja mislim da ljudi na kraju krajeva vide šta je stabilan rast, šta je ozbiljan pristup, a ne šta su bajkoliki pristupi. Ovo je nešto što je ozbiljno i ljudi su to razumeli. I mislim, ja sam zbog toga veoma srećen. Svima želim mnogo uspeha, a to što se tiče rođenja deteta i nije trebalo da prekidaju, prosto to bi bilo licemerno. Dobro je da znam svakoga dana šta misli i šta mi žele, tako da je... A šta je njihov krajnji cilj? Krajnji cilj je svih. Oni znaju da je i vlada i mnogo toga, ako hoćete i dobar deo lokalnih samouprava, zasnovano na poverenju koje ljudi imaju između ostalog i u mene i suština je u tome svakoga dana najprljavijim napadima, pošto ne mogu da kažu Vučić i ukrao, nego kažu je uzeo je neki drugi, ali to je on uzeo za Vučić. I onda se nasmijete, pogledate u nebo i kažete, da, da, to tako mali Perica zamišlja i to je sve. Kako je moguće da vaši koalicijani partneri, samo vezano za ovu temu, kako je moguće da vaši koalicijani partneri i Dačić i Ljajić i Karić... Ja imam beskrajno strpljenje za vas i za sve druge. Ja čujem sve i odgovorit ću. Znači, kako je moguće da vaši koalicijani partneri i Dačić i Ljajić i Karić svi ćute kada je reč o ovakvim stvarima? Nekako se stiče utisak da uvek kada treba bude Vučiću potreban si nam, a onda kada se desi ovakve situacije na sve druge moguće situacije ćute. Pa i to je sve u redu. I to je sve u redu. Nije to lako trpeti. Morate da imate u vidu da to nije lako podnositi i bolje da to podnosim ja nego da podnose svi drugi. I ja sam zadovoljan što sam uvek kada je bilo mnogo problema za bilo koga od njih, da sam uvek, čini mi se, pokušavao da stanem i u odbranu od Zlatibora Lončara do Bate Gašića, do svakog drugog. Dakle, ali to je negde i moj posao i na kraju ja sam ih birao, ja sam ih postavljao i moj posao da ih branim. A nije njihov posao da brane mene. Moj posao je da imam i nešto šira leđa i da pokušam na svaki način da obezbedim da se posao u Srbiji nastavlja normalno i da ljudi mogu da rade normalno. To šta će ko da priča, pustite ih, neka govore, neka pričaju. Ja im želim mnogo sreće i mnogo uspeha. Verujte mi na reč, kada prođu izbori, opet će da bude kuknjava. Jer će opet rezultat da im bude isti. Tako da, ja se sećate, rekao sam, sklonit ću se kada budem imao na nekim izborima 26%, a još nisam ni na duplo više od toga spao. A tih 26 oni nikada nisu imali, ali šta da radite? I to je valjda razlika u vaspitanju, razlika u pristojnosti, razlika u poštovanju naroda. Izvolite. Juče smo imali vanredne parlamentarne...
predložit ću nekoga, pretpostavljam, u toku ove nedelje. Hvala vam. Juče su održani vanredni parlamentarni izbori na Kosovu i Metohiji. Jeste li zadovoljni rezultatima i šta očekujete od ovog uspeha ekstremista Ramuša Haradina i Aljbina Kurtija? To je veoma teško i kompleksno pitanje, veoma ozbiljno pitanje. Ja još čekam konačne rezultate, ne mogu da se radujem pre vremena. Svakako je da je postignu dobar rezultat, da li će to biti 8 mandata za Srpsku listu, 9 mandata ili svih 10, sačekajte da vidimo. Ali svakako nije dovoljno onima koji su želeli iz polja i od Albanaca da imaju tu vrstu kontrole nad srpskim poslanicima da mogu da donose odluku protiv interesa srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Zato sam zahvalan Srbima koji su bili disciplinovani, koji su glasali za svoje interese i koji su pokazali da žele nastavak razgovora, da žele nastavak dijaloga, oni žive na toj teritoriji, da žele da imamo ozbiljan dijalog sa Albancima, ali da znaju da moramo da sačuvamo interese i Srba, ali i Srbije na Kosovu i Metohiji. I mnogo im hvala, hvala na disciplini. Ti ljudi su izašli u većem broju, u većem obimu nego i na predsjedničke izbore u Srbiji, zato što su razumeli kolika je neophodnost, kolika je važnost, koliki je značaj tih izbora i dobiti oko 90% srpskih glasova. Ja sam tim ljudima zahvalan na poverenju, mnogo, mnogo im hvala i ponosa na to što smo uspeli da dobijemo i mislim da je to od velikog interesa i velikog značaja za naše građane i mislim da verujem, želim da verujem da će na najodgovorniji i najpošteniji mogući način da zastupaju interese našeg naroda. A što se tiče ovog težeg pitanja, ako pogledate glasove i Vetven dosija, dakle Kurtijeva partija koja je izrazito ekstremistička i ova ratnička ili teroristička koalicija, kako god hoćete da je nazovete, sve jedno, veteranska koalicija, bilo kako, dakle, su najotvorenije pretili Srbima uvek. Nama ostaje da vidimo kakve oni koalicije žele da formiraju, ali su sada videli da imaju prilično jedinstven blok Srba koji je sve samo ne beznačajan faktor na Kosovu i Metohiji i koji će štititi i čuvati svoje interese. Voleo bih da su rezultati nešto drugačiji što se tiče volje albanskog naroda, ali nisam ja taj koji je mogao u njihovo ime da bira. U svakom slučaju, to će nama predstavljati teškoće, mnogo problema, ali borit ćemo se da stabilnost sačuvamo, a da dijalog i nastavimo i ubrzamo ako je potrebno, jer time garantujemo bezbednost i sigurnost našem življu na Kosovu i Metohiji. Nemate više pitanja. Hvala vam i sreća radom želim. Do kad niste dvorac u Daku da bude uređen? Pa sad, danas sam počeo tek da razgovaram sa ljudima, pošto su mi rekli koja je cena, ali mi nisu dali druge podatke. Zadužio sam Marka Blagojevića da direktno uđe u celu priču i u ceo projekat. A vi znate, kad ja nešto kažem, ne bih ja izašao pred vas, da to neće da se dogodi. Tako da će to da se završi. Hvala vama najlepše.